Ćao, ćao. Kako si? Sjajno. Stiglo je toliko pitanja da je meni trebalo par sati da izaberem šta se da te pitam, ali da krenemo odmah od prvog, a ajmo. To je koliko imaš godina i koliko si visok? 28 godina, pre 3 dana sam napunio 28 godina, a visok sam 184 cm. Pa srećan ti rođendan. Pa hvala, još uvek isparam na alkohol možda. Kako je prošla zabava? Sjajno, vidjet ćete uskoro. A, dobro, dobro. Gde pronalaziš inspiraciju za vide? U svakodnevnici. Evo, sad dok smo se šetali ovom rekom, ja sam pronašao 2-3 inspiracije, tako da u svakodnevnom životu, stvarno. Kako znaš sve te ženske izgovore? Sestre, najbolje drugarice, bivše devojke, sadašnje simpatije i tako dalje i tako dalje. E, evo neko već pita nešto u tom pravcu, a to je koji ti je tip devojke i da li imaš devojku? Trenutno nemam devojku, imam simpatiju, ali tip devojke, samo zelene oči. Da, zelene oči. Dobro. Smeđa devojka i zelene oči, eto neka bude, ali nemam baš kao neki ono tip određeno, ali eto neka bude to kao neka baza. Koliko ti vremena treba da napišeš jedan scenarijo za video? Treba mi od nekih možda sat, dva do 3-4 sata, sve zavisi. Da li si probao da jedeš oslića sa medom? Ne volim morske plodove. Aha. Znači ništa, ni riba, ni morski plodovi, ništa. Ne, ništa. Dobro. A koju kombinaciju voliš od tih neobičnih? E, pa volim slatko kiselo. Volim slatko kiselo. Volim kinesku hranu. To mi je baš onako top. A znaš li da kuvaš? Znam. Bravo. I šta obično spremaš da nekog oduševiš? Pa pastu uglavnom, i to belu pastu. Ono, sa piletinom, bademom, taljatelama, pestom. To mi je omiljeno, eto. Zašto se zoveš na Instagramu Neospiv Jokerom? Zbog filma Joker. Lik koji nije uspeo da nasmeje Gotham City, sad je ovde i nasmeće Balkan. Ako ne i ceo svet. Skromno, skromno. Da. Kao i da li treba biti skroman? Da li treba biti skroman? Pa... Jel ima na Instagramu skromnosti? Pa treba biti skroman. Na Instagramu nema. Aha, nema toliko jer skromnosti. Jer lažan svet tamo. Jeste, jeste i tekako. Ja se trudim onako da u nekim momentima budem skroman, u nekim ne, sve zavisi od situacije, ali eto. Kada bi mogao da budeš crtani lik, bar na 7 dana, koji bi bio? Crtani lik na 7 dana, definitivno Homer Simpson. Da, pivo je nešto što mnogo volim. Odakle ti je potekla ideja za Paju i Milicu? Pa iz svakodnevnice, opet moram da kažem, iz nekih bivših veza. I eto, to neću više dodajem tajni. Kako je nastao uopšte taj Instagram, prvi video i sve? Nastao je... Šta je kliknulo? Spontano, kako ti je kliknulo? Spontano, pa neka ta moja glumačka ljubav, moji prijatelji koji me ceo život pokreću da, ajde, kao da pokrenem tu svoju umetničku stranu. I eto, samo je kliknulo i ja sam rekao, okej, ajde da budemo nešto što je malo onako, što ljudima potrebno za svakodnevno život, to je definitivno smeh. Eto. Da li si srećan? Jesam. Jesam. Čime se inače baviš u realnom životu van Instagrama? U realnom životu radim na jednoj radio stanici. Aha. Da, vodim emisiju. Da li planiraš da snimaš za YouTube? Ne. Ne planiram, nije to platforma na kojoj bih se ja snašao. Ipak Instagram. 5 stvari koje prvo primetiš na devojci? Osmeh, oči, da, atributi. To čekaj, atributi, ako kažemo jedni drugi i noge. Koja je pevačica po tvojoj meri? Pevačica po mojoj meri? Strana, Nicole Scherzinger. A gde bi volao da živiš u budućnosti? U budućnosti bih volao možda da živim u Kini. Da, to mi onako deluje interesantno, onako zemlja, ne znam, jednostavno me privlači. Šta si završio? Završio sam visoku zdravstvenu školu strukovnih studija u Zemlji. Da. Ti se nekada bavio poslom u branši? Bavio sam se, ali za sada to je iza mene, to je prošlost. Nešto novo je ono što meni treba definitivno. Da li si pozemljivao nekome glas, kaže neko da mu je jako poznat tvoj glas? Nisam, ali smo u pregovorima nekim za neku sinhronizaciju crtanih filmova. Tako da, vrlo verovatno će to biti uskoro. Šta te lako iznervira? Nepravda, laž i recimo kašnjenje.
Aha. Ne znam da li više volim, ne znam da li više mrzim kada ja kasnim ili kada drugi kasne. Kada ja kasnim, onda mi je tenzija zbog drugih, a kada drugi kasne, onda mi je tenzija zbog sebe. E sad kada ovo znamo, izvini što smo mi danas kasnili na snimanje. Ne, tam vam posla. Omiljeni muški parfem? Omiljeni muški parfem, pa neka bude Mansera. Šta je za tebe sreća? Šta je za mene sreća? Pa sreća je relativan pojam, mislim, za mene sreća, iskreno zvuči će kliše, ali za mene je sreća nešto jako malo, nešto što je onako svakodnevno. Svakodnevno, da, za mene je sreća muzika, dobra knjiga, film, prijatelji moji, porodica, to je zaista nešto što me čini srećnim. Materijalne stvari ne, ipak više vrednujem ono što drugi danas manje vrednuju. Da li ćeš ubaciti još neki lik u svoje klipove? Da, bit će ih još dosta. Bit će tu i, evo već smo krenuli sa sestrama, imamo sestre, bit će tu i neki cimeri, bit će neki drugi prijatelji, komšije, svašta nešto će biti. Gde vidiš sebe za 5 godina? Još što ne volim to pitanje, gde vidim sebe za 5 godina? Za 5 godina vidim... Gde vidiš sebe sutra? Gde vidim sebe sutra? Treba da živimo u... Da, realno. Bliskoj budućnosti. Sutra sebe vidim u nekom splavu kako pijem i ono, klopam, uživam u životu. Da, posle posla, posle radnog vremena. E, onda uživaj sutra. Hvala ti što si bio u Misiji pitali se. Hvala tebi. Vidimo se. Ćao.